Dobro večer i dobrodošli. Ovo je Dobar komšija Pink BiH televizije. Večeras govorimo o granici humora u medijima. Događaj koji nas je inspirisao za ovu temu definitivno je skrivena kamera nemoguće misije. Dačić žrtva šokantne skrivene kamere. Ništa to ne bi bilo toliko posebno da se ne radi o visokom zvaničniku jedne zemlje, u ovom slučaju premijeru Srbije. Ekipa nemoguće misije dogovorila je lažni intervju na koji je Dačić pristao. U jednom trenutku voditeljka Branka Knežević prekrstila je noge u stilu Sharon Stone i tako dovela premijera u neprijatnu situaciju. Kako bi reagovali na to da jedna od ministarki koja je udata ima ljubavnika? Niko od nas nije samo privatna ličnost. Naravno. Niko od nas ne govori samo u svoje ime, nego kroz nas se gleda i cela vlada i zato bi svako trebalo da ima odgovoran odnos prema tome. Koliko me slušaju, to je sad drugo pitanje. Moraju. Emisija je najavljena da bi na kraju ipak bila zabranjena i to od strane Dačićevog savjetnika i regulatorne agencije za medije. Oni smatraju da se na ovaj način degradira institucija države i predsjednik vlade. Javnost je bila podijeljena, od onih koji smatraju da je sve to simpatično do onih koji se zgražavaju. Snimak je brzo obišao planetu. Emitovao ga je američki CNN, britanski tabloidi Sun i Daily Mail. Britanci su u svojim tekstovima pisali da se nadaju da će i njihov premijer uskoro završiti u sličnoj situaciji. CNN je pozvao vlasti u Srbiji da ukinu zabranu jer time narušavaju slobodu medija. Opet se postavlja pitanje šta je kome smiješno, gdje je granica i postoji li. Društvene mreže preplavljene su mnogobrojnim posterima o ovoj situaciji. Sigurno ste vidjeli ovu skrivenu kameru, odnosno njenu najavu. Nije emitovana cijelo, saznaćemo i zbog čega. Naravno, večeras sa nama Goran Marković, na naše veliko zadovoljstvo, na zadovoljstvo televizije Pink BiH. Gospodin Goran Marković, autor i producent nemoguće emisije. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našu. To je vaša ideja bila, je li tako? Jeste, to je bila moja ideja i naš osnovni plan je bio da reklamiramo naš sajt koji je sada trenutno jedina mogućnost u kojoj možete pogledati naše emisije. Mi smo odlučili pre par meseci da prestajemo da sarađujemo sa emiterima. Dobro. Napravili smo sajt, rizikovali smo sa tim. Napravili smo, ja mislim, jedan svetski hit i sajt će po meni uspeti. Hit je definitivno. Dakle, vaša ideja. Kako su tekle pripreme? Je li bilo teško sve to organizovati? Šta nam možete reći? Naravno da je bilo teško, a moram reći da nikada nije lako. Napraviti skrivenu kameru zahtjeva dosta priprema. Pre svega je analiza ličnosti koju radite. Mi smo trenutno uvijek po 3-4 osobe radimo. Govorimo o pripremama. Znači imamo detaljne analize kako bi mogli da se ponaša, koji bi priču primenili. Ali je uvijek pitanje kada je moguće to zaista uraditi. Tako se dogodilo da je srpski premijer baš bio žrtva koja nam je bila prilagođena vremenu, trenutku i to je naša prva emisija. Da. Mediji su pisali u Srbiji da je jako neformalan u razgovoru sa novinarima, da je prilično pristupačan. Da li je zbog toga možda bilo lakše njega dovesti nego nekog drugog? Da, mislim da mediji ništa nisu time slagali. Zaista je premijer Dačić čovjek i političar u Srbiji do kojeg je u suštini lako doći, on rado daje intervjue. I to je bila jedna od lakših stvari i za nas, naravno. Da, dobro, pristao je tog događaja. Kako je sve teklo? Šta nam možete otkriti? Pa evo, ja ću se potruditi, pošto je ovo zaista prvi put da neko uzimate moj intervju za televiziju, da otkrijem što više mogu. Osnova ideje je bila da se napravi intervju. Pošto smo uspjeli da dogovorimo intervju, dogovorili smo i televizijsku stanicu gdje će se to snimati, jer mi smo privatna produkcija. Gospodin Dačić je došao na intervju, sasvim normalno, obezbeđenje koje je radilo svoj posao, ušao, pregledalo objekat. Ljudi su stvarno trudili, inače rade to svaki dan. Intervju je počeo. Osnova ideja je bila film Niske strasti, gdje je čuvena Sharon Stone napravila scenu koju, bar moja generacija, nikad neće zaboraviti. Neće. Mi smo želeli da vidimo kako će se naš premijer ponašati u takvoj situaciji.
kada primeti da naša voditeljka nije adekvatno obučena. Sve je išlo nekim normalnim tokom, intervju je trajao negde, boga mi, oko 40 minuta. Očigledno je da je premijer više puta primetio situaciju koja mu je napravljena, ali naša voditeljka se trudila da bude apsolutno profesionalna, znači postavila je negde oko 12 pitanja, gledajući direktno u oči premijera. Nijednim gafom, nijednom mimikom lica mu nije dala do znanja nešto drugo, sem da želi odgovore na svoje pitanja. Mislim da zato premijer i nije prekinuo intervju. On ga je odradio krajnje profesionalno, ja to moram reći, i na kraju kada je shvatio da je nemoguća misija, kada smo mi pokazali našu čuvenu zastavu, mislim da je ostao u šoku da je uopšte moglo tako nešto se dogodi. Da, i šta se dešava nakon toga? Nakon toga. Znači, čitavih 20 dana, ništa ne, nikakva reakcija. To je prava informacija. 20 dana smo mi čekali da nam premijer odobri emitovanje epizode. Ja sam odlučio da pustim malu reklamu na YouTube-u. Kad kažem malo, ona je na kraju ispala velika jer negde oko 10 miliona ljudi videla u svetu. I čekali smo, najavili smo 48 sati do emitovanja, čekali smo neku reakciju premijera. Nažalost, on je nama dao zabranu za emitovanje bilo kog dela tog intervjua. Da. Reagovala je i Regulatorna agencija za medije, reagovalo je i Udruženje novinara. Šta su vam oni rekli? Pa to je veoma čudno. Obe organizacije u stvari nisu imale nikakve ingerencije da reaguju u ovom trenutku. RRA, kao što znate, ima nadležnost nad emiterima i novinama u Srbiji, nikako nad sajtovima. Očigledno je neko naručio tu reakciju, jer smo direktno napadnuti, to jest televizijske stanice u Srbiji su opomenute unapred, što se nikad nije dogodilo, da neku emisiju ne puste. Znači, praktično su dali cenzuru dela koje nisu ni videli. Optužuju vas da ste narušili ovom skrivenom kamerom ugled države, da ste degradirali funkciju premijera. Šta vi kažete na sve to? Pa, pitanje je ko nas to optužuje. Za sada, jedan čovjek koji je to izrekao je savjetnik za nacionalnu bezbednost u kabinetu premijera. On je rekao da je to uvreda za državu. Ovih dana u Srbiji njegove fotografije su na svim naslovnim stranama i novina, a boga mi je i tema mnogih emisija. Ja ne znam da li je veća uvreda namestiti u skrivenoj kameri premijera ili je veća uvreda biti savjetnika. Svaki novinar u Srbiji vas trenutno optužuje da se bavite kriminalom. Po meni je veća uvreda za premijera da mu neko kaže da je prevario nešto, jer u početku je neko pokušao čak da kaže da je to namešteno. Samim tim je optužio premijera da je prevarant. Onda je došlo do ovih drugih stvari. Ako to nije veća uvreda, ja ne znam šta je. Optužuju vas također da je sve namješteno od strane Ivice Dačića, to ste rekli, ali i da je sve to naručeno od strane nekih drugih političkih partija kojima Ivica Dačić ne pripada. Pa to je ta čuvena teorija zavere. Sada bi možda svaka partija da prisvoji ovo što smo mi uradili i da oni su učestvili u tome. Naša ideja, naš plan, danima smo se pripremili, izveli smo, mi to radimo već 7 godina. To nije prvi političar kojeg smo uradili. Već smo je uradili čovjeka koji je bio premijer, to je Zoran Živković. I ja mogu da razumem, trenutno je u Srbiji u politici velika panika, svašta se dešava. Nekom odgovara da nas optuži da radimo za ovog, nekoga za onog. Ja mogu apsolutno da tvrdim da je to naša ideja, da smo mi to uradili isključivo zbog našeg sajta i naravno i da bi zaradili kao produkcija. Ljudi koji se bave medijima smatraju da ste zapravo ovom zabranom dobili mnogo veći PR nego što bi se to desilo da je možda snimak pušten. Apsolutno se slažem. Mogu reći da je moje mišljenje da je premijer jako pogrešio što nije dozvolio ovu emisiju, jer sada to pruža mnogo prostora za nagađanje. Ljudi nagađaju šta se tu stvarno dešavalo, kakva je bila njegova stvarna reakcija i taj prostor može biti više negativan za njega nego za nas. Jer samim tim što nismo ni uhapšeni, niti je podneta tužba od strane premijera prema nama, znači da on lično, po meni, moje mišljenje da on lično ne bi zabranio tu emisiju, ali kao premijer Srbije reaguje verovatno i pod pritiskom svog kabineta. Da li je moguće da novinarima u Srbiji nije zanimljivo da razgovaraju s vama, da vas intervjušu? Sem nekoliko izjava, vi ste se oglasili na CNN-u, uključivali ste se u jutarnji program Bugarske nacionalne televizije i dali ste jedan intervju za Jutarnji list. Dakle, bilo je nekoliko izjava. Zašto vi niste interesantni medijima u Srbiji?
Pa možda nije to pravo pitanje za mene, ja ću pokušati da dam odgovor. To je samo moje mišljenje. Naravno. Mislim da mediji u Srbiji više se ne bave pravim novinarstvom, nekim istraživačkim novinarstvom. Sve se svelo na to da nas optužuju kolege i određene institucije, a ja opet kažem, niko u Srbiji nije video tu emisiju i ne znam otkud nekome pravo da unapred osudi delo. Strašno je to da u državi koja se bori da uđe u Evropsku uniju se ukidaju neke slobode, a pre svega to je sloboda štampe, medija i mišljenja. Ja mislim da to nije dobro ni za Srbiju, ni za srpsko novinarstvo, a ni za nas, naravno. Najveći kompliment koji ste dobili za ovo? Pa mislim da, moram reći da postoje dve stvari koje su onako mene pogodile. Italijani su objavili, ja ne znam tačno koja je televizija, žena koja je pravila priču nama rekla je da za razliku od Skeca partije mi imamo veću hrabrost nego oni jer smo namestili premijera. A s druge strane, pošto u Brazilu postoji opet ekipa koja se bavi skrivenom kamerom, imaju jako dobre skrivene kamere. Mislim da su ljudi to vidjeli, ali evo da ih podsjetimo da je u pitanju skrivena kamera u liftu, koja je poprilično morbidna i bizarna. Šta su vam rekli? Oni su rekli da smo mi možda malo preterali. Ako takva ekipa to kaže, onda je to kompliment. A ko vas najviše osuđuje? Šta mislite? Da li je to narod ili političari možda? Pa ja sam siguran da nas narod ne osuđuje. Ja šetam ulicama u Beograda, idem na kafu, čujem svašta okolo. Mogu da garantujem da je 95% mailova koje smo dobili smo ih 100.000. Je apsolutno bilo pozitivno. Ima tu i malo pretnji, naravno, od strane anonimnih lica. Dobili ste dakle prijem? Da, čak nas ni političari ne osuđuju. Nijedna partija, nijedan predsjednik neke partije nije javno izašao i osudio ovo. Možda zato taj prostor postoji da neko kaže oni su radili za ove ili one, ali zaista se niko nije javno oglasio. Jednostavno kao da je to neka tabu tema i kao da niko ne želi da priča u Srbiji o tome. Da, evo danima se više ništa ne priča o tome. Sad te priča o nekim mnogo gorim temama. Ja sam očekivao da neko odreaguje, ali kada me pitaš za narod, prepune su Facebook stranice nekih fotografija, naš narod je duhovit. Mislim, uopšte narod na Balkanu je duhovit. Oni sami sada smišljaju neke tračeve, neke šale na račun premijera, na račun naše emisije. I meni to godi. Znači da smo još uvijek u žiži i da ljudi čekaju da se ta emisija objavi. Pričat ćemo još, upoznat ćemo i djevojku koja je sjedila preko puta premijera Ivice Dačića, a saznat ćemo u nastavku šta Jay misli o svemu ovome. Jay Ramadanovski nakon nastupa u klubu Mećava odlučio produžiti boravak na Jahorini. Kaže, prija mu svjež vazduh. Stvari, evo drugi dan pa se malo naviku, inače ovo je čist vazduh. Kaže, ne moram ni da šikam. Ja kao šamoće sam. Dok Jackie forsira zdrav život, priča oko skrivene kamere koja je namještena Ivici Dačiću ne jenjava. Ako devojka ne nosi gaći, to je njena stvar, šta će? Pa to ozbiljno. Pa šta sad, da li si premijer ili si, ne znam, vodoinstalater ili jako tehnički dekorator automobila, kakve veze sad ima? Te njena, mislim, ne znam, zašto je frkam? Nema ništa protiv ekipe Nemoguće misije njihovih skrivenih kamera i sam je bio žrtva nekoliko puta. Treba da prihvatiš ljude koji rade, treba da si spreman na to. Što je vere, mogu s njime kako hoćeš i bez gaća. Izvinite. A dobro, ako se zezamo, eto više Nemoguća misija. Mi napravimo sami. Ne skija, ali zato kada je na planini redovno sanka. Dok smo šetali po Jahorin i Jay se nije mogao odbraniti od obožavateljki. To sliku moram napraviti, Jay. Volim Jaya, majke mi. Evo, zašto voliš Jaya? Ajde ćeš nam reći. Ajde, Jay, jednu sliku. Ajde. Evo, zašto voliš Jaya? Stani, nemoj bježati, čekaj. Zašto voliš Jaya? To što je car. Zašto? A da me ne vide. Ugasila si me. Još malo. Kao zadnju cigaretu. Eto.
s nama druži, život mu je luđi, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Evo. Ode mikrofon, ode. Uzet ću sve. Evo vidjeli ste šta kaže Džeja. Mi ćemo sada upoznati djevojku koja je sjedila preko puta premijera Srbije Ivice Dačića i koja je na svim naslovnim stranama svih svjetskih medija. Branka Knežević. Branka, dobroveče tebi, dobrodošla u Sarajevo. Dobroveče tebi i svim gledalcima Pink BH. I već određeno vrijeme si dio nemoguće emisije. Kada si dobila ponudu da radiš ovu skrivenu kameru, da li si se dvoumila da to prihvatiš? Pa sam time što si rekao nisam, zato što sam već radila sa nemoguću emisiju. I profesionalno sam u tome radim, to mi je posao. Koliko si i da li si imala tremu? Kako sam se osjećala, misliš? Da. Pa bila sam više koncentrisana na moju ulogu. Obzirom da sam prva Srpkinja naslovni Playboya, nisam bila koncentrisana da li imam donji veš ili ne. Bitno mi je bilo da dobro uradim ulogu, da dobro iznesem ulogu. Dobro. Kakve su reakcije tvoje okoline? Kako reaguju tvoji prijatelji, porodica? Od početka moje karijere najveća podrška mi je porodica. Da. Oni se slažu sa svim ovim što si ti... Da, oni me potpunosti podržavaju. Da. Kakvi su komentari na ulici? Imaš li neke neprijatnosti možda, s obzirom da ljudi različito reaguju, naravno? Pa naravno različito reaguju, to je normalno. Najteži komentar mi je pao, zlonamerni komentar u vezi mog materinstva, ali veliki ponos mi je što je inače ceo snimak obišao svet i na internetu 9 miliona do sada je gledali ljudi. To je veliki uspeh za mene i za celu produkciju. Dobro. Moram razjasniti još nešto, iako se to na neki način pojavljivalo u medijima. Stalno se postavilo pitanje da li je to medijski trik ili je Branka nije imala donji veš ili je imala donji veš? Pa, vidi, ja predlažem da možda uputiš pismo našem premijeru, da zamoliš da dozvoli da emisija ide. Pa će ljudi da saznaju. Ali dobro, nema tu nikakve tajne. To je bio zadatak Branke, da profesionalno objavi intervju, a da u nekoliko trenutaka na pristojan način, kad kažem pristojan, to je ta uloga Sharon Stone u Niskim strastima, preklopom nogu, da do znanja da je tu nešto čudno. I naravno premijer je to primetio. Da li ste vi zadovoljni kako je Branka odradila svoj posao? Da, ja moram priznati da naravno da sam imao strah kako će to ispasti. Ja sam primetio tremu kod Branke, ne zbog toga što ona ne nosi tog trenutka donji veš. Pobogu, ona je poznati model, ne samo ovde, već u svetu. To je njen posao. Ovde je morala i da glumi. I to je jedna dobra uloga. Ja bih volao da vidim. Mnogi profesionalni glumci to ne bi izveli. Ipak je preko puta vas premijer vaše države. Vi trebate da budete ozbiljni, trebate da radite posao koji vam je već nametnut, a i da odradite tu ulogu. Znači, treba posmatrati čoveka u oči koji očigledno primećuje situaciju, a opet pravite se da je sve normalno. Da, koliko ti se teško bilo skoncentrisati u tom trenutku? Da li si vježbala ranije sve to? Vežbali smo par dana pre toga. Naravno, kao i za svaku ulogu, kao svaki glumac mora da vežba svoju ulogu, tako da smo cijela ekipa vežbala i naporno smo radili, nismo spavali noćima i danima. Da, evo ja mogu da pomognem kako smo mi to vežbali, sad je svako to pitao, naravno. Dobro. U stvari, problem je bio uglova kamera, visine stolica, jer mi smo se potrudili da tu situaciju vidi zaista samo premijer. Samo da znamo ja i premijer, tako. Niko u režiji, pošto smo radili u televiziji gde ne rade naši ljudi, nije mogao da primeti. To je bila osnova vežbe. Drugi način, to je bio kako Branka da zadrži jedno lice koje je i dalje apsolutno smireno, nastavlja razgovor. Radili smo na tome. Ako je uspela da se ne nasmeje meni, onda znate kako je uspela da se ne nasmeje ni premijeru. Da li ste se plašili da će možda stvari izmaći kontroli, da će to jednostavno negdje, ajde da kažemo, propasti? To je pravo pitanje. Ja ću prvi put reći to pred Brankom. Plašio sam se, ali nisam teo da pokažem svojoj ekipi, jer bi to možda uneo neki nemir kod njih. Ja verujem da su i oni imali neki strah, ali ljudi sa kojima radim, a sa Brankom ne radim prvi put, mi jako veruju u neke procene i u način kako će se nešto završiti. Ja sam očekivao samo dve mogućnosti. Ona prva koju smo očekivali, tako se i dogodilo, na moju sreću.
a druga mogućnost je bila da se intervju prekine. Zato i početak intervjua je bio maksimalno ozbiljan, prva 2-3 pitanja bez ikakvih reakcija. I šta da radim? Bacili smo kocku, dobili smo. Zanimljivo je da su mediji u regiji, odnosno u stvari u Srbiji, osuli paljbu, žargonski rečeno, na Branku i skrenuli priču na Branku. Vas niko nije kontaktirao nešto previše. Barem ono što smo mi vidjeli, ne znamo mi šta se dešava iza. Nekako su svi skrenuli priču na nju. Da, to je interesantno. Odjednom je ono što najviše osuđuju najinteresantnije. Znači, svi su primetili šta je to Brankica uradila, a niko nije primetio šta je Brankica pitala. Zašto me ne zovu? Ja mislim da me zato baš i ne zovu. Mi smo u tom pitanju, u trenutku kad je prvi put premijer primetio situaciju, pitali premijera kako je moguće da jedan naš ministar ima zvaničnu ljubavnicu i sa njom se pojavljuje u javnosti. I šta bi rekao kada bi ministarka u našoj vladi imala ljubavnika i izlazila po restoranima? To je bilo pitanje, ali nijedan naš novinar nije našao za shodno da nas pozove, da nas pita zašto tako pitanje, šta je bio problem, šta je bio cilj, nego zašto je voditeljka bez gaća. I to je pokušaj da se skrene cela priča na to da je to skandal. Ne, ja tvrdim da smo uradili remek delo. Branka, ne kaješ se zbog svega, sve bi isto uradila da ti se pruži ponovno. To je za mene bio izazov, naravno, veliki odgovornost, tako da posao kao i svaki profesionalac u tome, naravno da ne. Dobro, kako je tebi izgledala reakcija premijera, ono što nam možeš otkriti, naravno? Pa to može samo da ti kažem Brdovica kuća, znači. Pa ja mislim da bi bio isti odgovor. Premijer je prvo šarmantan čovjek. Dakle, veliki čovjek, jak, stabilan. Da ga upozna, može vam kaže to isto. Bio je šokiran, bio je iznenađen. Ali to je ljudska reakcija. Da, to je ljudska reakcija. To nije reakcija političara, to je reakcija čovjeka. Ja sam to već i rekao, pitao sam ga da li se ljuti i rekao je ne. On je to pokazao veličinu, znači koliko je veliki čovjek. Dobro, nastavit ćemo naravno priču. Imamo još jednog gosta, a dok nam se taj gost ne pridruži u studiju, idemo na marketing. Kao što smo i najavili, imamo još jednog gosta u studiju, to je Zio Valentino. Zio, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Evo, da li ste imali priliku pogledati ovu skrivenu kameru, odnosno taj dio, tu najavu i šta mislite o svemu tome? Pa ja koji svi mladi ljudi uredno surfam internetom i hvatam viruse, vidio sam na to kratki prilog. Čekaj, je bio neki virus u ovom slučaju? A hvatamo s raznih strana, tako da sam ulovio taj klip. Dobro, evo šta, javna si ličnost, dugo si na sceni, kako tebi sve to izgleda? Njih su optužili da su time degradirali premijera, degradirali državu. Šta ti misliš o svemu tome? Pa sad zavisi kako to gledaš. Ja mogu ti reći svog aspekta. Naravno. Ja se sjećam skrivenih kamera kad sam ja bio mlađan momak i to su bili ovdje u Sarajevu su posebno to kultne emisije gdje su onako lovili prosječne obične ljude i to je bilo onako u povoj, bilo je smiješno. Ovo danas je kao aspekt je više onako meni neki paparaco. Fazon i dovođenje ljudi malo u nezgodnu situaciju. Sad, zavisi ko su mete. Ja ne znam sad kako gospoda biraju mete, selektivno, neselektivno. Znaš, ako to radiš sa funkcionerima ili s ljudima kojima je zadatak da ih onako gledamo s kravatom, da prave neke velike odluke koje nam određuju živote, ja se ne bi upuštao u te avanture. Ali principijalno kad rade to, pošto sam vidio par puta emisiju, obično je to ljudi se strade. Da. I sad... I političara, glumata, sportista. Ali dosta je, otprilike, koliko sam ulovio, ljudi vole da su tu. Zavisi, ja sam kontrageneracija, ja sam rastao u ozračju gdje me... Ja danas, kad smo se dogovarali za emisiju, ja kažem, super, imam novu pjesmu da odsviram. Kažem, ma dobro, pusti to, pričat ćemo. Znaš, s druge strane dođem kao autor muzike koju ljudi vole. I onda je apsurd da je nekako se to, znaš, postala popularnija forma.
I sad mnogi rade karijere iz moje branše, na tim nekim akcijama ispred kamera ili na toj žutoj štampi ili na nekim situacijama koje njima pašu. Ja lično to nisam radio, nisam iz tog filma, pa mi je to malo Šta vi, Gorane, mislite o Zinom mišljenju? Pa mislim da, evo, obećavam, ako sada kaže da se ne bi naljutio kad bi njemu to uradili, da ćemo nekih narodnih godinu dana da priuštimo zadovoljstvo, da osjeti kako to stvarno izgleda. Hvala ti, vraćati. Ne brini, ja mislim, znaš da ti vratim. Da li ste zapravo razmišljali kako bi se vi snašli u toj situaciji? Pa nisam, pravo da ti kažem. Nisam imao vremena da razmišljam. Niste imali vremena. Ali gledao sam se, izviniti, situacije, na kraju on se nešto izljubi. Ja već vidim da bi ga onaj neko i palio, bezbol opalio, a sve kao neki zagrljaj. Ne vjerujem da je to... Misliš da nije bio iskren? Ljudi koji su slikani tu? Da. Pa onako, nije im lako, evo. Da, možda su bili zbunjeni. A šta ti, Branka, misliš, kako bi se Zio snašao u toj ulici? Pa ne znam. Ne znaš? Ja volim više u 4 oka bez kamera. Aha, pa dobro, svako ima svoje... U moje svoje... vrijeme nije bilo tih kamera. Naravno. Goran, imate... Ne bi se naljutio sigurno. Ja i Zija se poznaju od ranije, tako da bi to prošlo kako je. To je već nešto drugo onda. Gorane, koliko imate ponuda da prodate taj snimak negdje u inostranstvu? I ko je dao najveću ponudu? Pa ja ne mogu da kažem ko je dao najveću ponudu. Ima mnogo ponuda. Naravno da sve televizijske stanice svetu to interesuje, ali sada ne preterujem. Čak na YouTube-u, pošto mi imamo analizu, samo iz jedne zemlje niko nije pogledao snimak, to je Pakistan, ali oni zaista nemaju ni internet. Prvi su se javili... Čekajte, nemaju uopšte internet? Da, nemaju internet, nisu mogli to da urade. Izuzetno je važno da su gledali ljudi u Rusiji, u Brazilu, u Americi, interesantno, Tajland, Japan, prosto neverovatno. Čak više nego, recimo, u Sloveniji ili u Bosni. U Hrvatskoj se jako gledalo, u Makedoniji. Mnogo ponuda. Međutim, osnovni problem je što ja nemam dozvolu za emitovanje epizode i sada je to stvar na nekoj mojoj odluci. Znači, ko će da vidi mora kod tebe doći. Mora doći kod mene. Na meze. A verujem da bi svaka televizija u svetu to tražila i uzela samo zato što je to prvi put da je u svetu namješten premijer neke države i to jeste onda i vest, i hit emisija i svako to želi da vidi. Opet ponavljam, ne samo što u Srbiji kažu najveći problem šta je Branko radila, nego žele da vide premijera. I ja se pitam, evo ekskluzivno ću da pitam tebe, da li bi nam bilo zabranjeno da smo blurovali lice premijera, a ne međunožje naše glumice? Možda bi tad to prošlo. Ovako mi smo stavili cenzurisano tamo da i treba, ali očigledno da nekom ne odgovara kako to premijer reaguje svojim licem ili svojim osmehom i došlo je do zabrane. Zio, da li vi podržavate tu zabranu za emitovanje skrivenih kamera? Pa ne znam, nemam pojma kako da se opredijelim prema to. U principu ne volim zabrane, posebno ako bi se blurovalo to što svi volimo, jel? Da. Gdje će to blurovati? To je početak i kraj u životu, mislim, ali sad ne bih ulazio u aktere. Pošto Zio nije bio od početka sa nama, ja ću samo kratko ponoviti. Znači, nijednim gestom, mimikom ili, ne daj Bože, rečenicom Branka prema premijeru nije nastupila time da bi ga uvredila. Znači, ništa njemu nije ponuđeno. Što bi bilo nevaspitano da bi premijer reagovao i otišao iz emisije. Da, ali sve vreme je to jedna Da, on je pogledao. Ali šta je video? To ti isto ako dođeš u ćevapđinicu gladan, tamo miriše ćevapi. Mislim, pusti, moraš pogledat. Znači, čovjek je pogledao. Zaigra brk svakome, mislim. Dobro, sad ćemo pogledati jednu od vaših skrivenih kamera. Dakle, skrivena kamera Nemoguće misije. Žrtva je bio Boris Novković. Šokantna je ova skrivena kamera. Dosta, ja zaista ne znam kako bi neki ljudi reagovali da su se našli u njegovoj situaciji. Pa evo da vidimo kako je Boris odreagovao. A? Pa šta ja znam, nekako... Možeš da stupiš.
Stani čovjek. Ma stanite, jebote, nemojte, ljudi, bolje da stanite. Bože. A šta mu je? Ma ništa mu nije udario. A je li pao? Ma evo, da preveze. A? Jeste sigurni? Da, evo, malo pomerio. Popijemo pa po... Isto daješ čekam da vozi auto. A jebi ga, ništa, to je moja greška što sad... Čovjek zna? Ko? Šta je bilo? Pa znam, brate, kako istrađivanje bilo, rekao sam policiji sve, znači izjavimo saučeći i par... Gdje je čovjek? Evo me dole. Ne, gdje je čovjek Gdje je čovjek gdje je tvoj auto i taj čovjek? Pobegao bre čovječe, nema mi ni auto, ja moram stvarno za Beograd, nekog ga tražiti. Ti s nama ideš sad? Pa šta ću? Niste mogli da... Gdje je taj luđe? Pobegao je, ne znam gdje. Niste mogli da ga zaustavite? Ja sam spao, pazi, ja sam čuo nešto lupilo. Ja sam vikao sa zadnjeg sica, stani, čovječe. Kad smo došli unutra u grad, čovjek je stao, ja sam rekao, vrati se pod hitno. Gdje je bilo? Ja sam bio na zadnji sicu spao, nemam pojma što uopće znaš. Sale, brate, psa ne bi ostavio pored puta tako. Čuti, bre, tamo. Čuti, molim te. Ne mogu da verujem što se desi. Nevjerovatno. Čuti, molim. Ja nisam mogu da verujem kad sam čuo juče da niko nije ništa čuo. Ne mogu da verujem, majke. Ja sam sjeo sa ljudima u kola da se vrate tamo. Ja sam išao sa... Kako se zove ovaj? Đole. Da se vrati. I došli smo do policije. Ja sam pitao je li bilo šta. Ne mogu da verujem da niko nije ništa. Bolje su iz bolnice mene zvali si. Ja sam išao policiji i rekao sam da kažu policiji da vide je li bilo šta. Ja ne znam ko, niko nije mogu da vidi. Mislim, to je strašno. Sve sam čula, znao šta se desilo. Vi ste ga ostavili tamo na putu. To se niste vratili po njega, joj, šta sam da radim? Ne može on sad iz kovčega da ustane da kaže koga udari. Oni su! Morbidno, brate, morbidno. Misija je završena. Opasna misija, definitivno. Zio, šta misliš kako je Boris preživio sve ovo? Svaka mu čast. Valja proći kroz ovu Golgotu, to traje, to je trajalo par dana, jel? 2 dana. 2 dana je on mislio zapravo da ste udarili čovjeka. Da. Ako se ljudi ne sjećaju, gledalci, mi smo napravili situaciju da je njegov vozač udario čovjeka koji je menjao gumu na automobilu, ali i napustio to mesto, nije teo da stane. On nije želeo da nastupi, u Boru je bio taj njegov koncert, dok se ne vrati ceo tim da vidi da li je čovjek živ ili mrtav. Kada se vratio, nema nikoga. Međutim, kasnije u restoranu saznaje da je čovjek umro, a da je vozač pobegao. A ujutru mora da izjavi saučešće bratu tog čovjeka, koji je inače vlasnik restorana i hotela gde spava. Znači, strašno. Dobro, kakva je bila reakcija njegova, znači, kada se sve završilo? Evo, nismo vidjeli smo prvi šok, svako bi se šokiran. Šta je čovjek rekao? Pa on nije znao šta je nemoguća misija, premda dolazi iz Zagreba. Misli da je to interna šala njega, to je s njegovog benda i nas, pošto je bend pobegao u restoran, oni nisu smeli da siđu tamo gde on sišao. Ja moram kažem da je jako bio hrabar i bio je pošten i dobio je jako dobre kritike u Srbiji posle ove skrivene kamere. Kada smo mi njemu objasnili šta smo uradili, da smo 2 dana njemu priredili život, sve što će mu se dogoditi i da je sve to snimljeno, on je bio oduševljen, reaguje fantastično i bez obzira što je zaista sve bilo morbidno, imao je stres, naravno, ali je rekao, ja vas obožavam, dođite u Hrvatsku, pomoći ću vam da nekoga namestite. Zio, da li je ovo previše za jednog čovjeka? Šta ti misliš? Ma jesi, kako nije. Tumači. Znaš, to mora stvarno imati jake nerve, mlado srce i
moraš biti malo u oblacima, inače valja tu izdržati. Mislim, tako, taj odvratne situacije, stresne. Sad kada pripremate nešto ovako, kako sada procijeniti psihologiju čovjeka, kako ga analizirati da možete dobiti potvrdu da taj neko može da preživi jednu ovakvu situaciju? Evo, objasnit ću. Ja to radim 7 godina, 150 ljudi smo do sada uradili. Kao što vidiš, niko nam nije umro. Hvala Bogu. Kada su ovakve scene, kada su rizičnije emisije, da tako kažem, ja vodim obavezno i tim lekara. Kada ja procenim da može nešto loše da se dogodi. Pre toga jako dugo procenjujemo osobu, dokle ona može da izdrži. Obično je neki prijatelj nama insajderi i pomaže nam u tome. I taj prijatelj najbolje zna, ako učestvuje i sedi pored osobe koju radimo, on kontroliše situaciju. Ja ću vam dati primjer Nataše Bekvalac. Drugarica koju je nameštala rekla je, ako ja plačem, ona će biti hrabra. Ako ja budem mnogo hrabra, desit će se da Nataša plače. I ona je kontrolisala Natašu. Bez obzira što je ona pokušala da nam beži, polupala je prozor, to je bio malo, jedan trenutak težak i za nas, da li se nešto dogodilo ili ne. Postoji mali rizik, ali kažem, lekari su tu kada su rizičnije skrivene kamere, ali ne uvek zbog žrtava, nekad zbog naših glumaca. Mi imamo kaskadere koji treba da udari auto, koji treba da se zapali, koji mnoge scene moraju da odglume. To niko ne vidi, to je kao na filmu. A zašto je naša forma teža? Mi ne možemo to da ponovimo. Naš glumac sve mora da odradi odjednom, bez ponavljanja. Znači, to je pozorište, kako bi to nazvao, pozorište koje se odjednom igra, a opet film sve snima sa mnogo kamera, 6-7 kamera. Da li vas je neko tužio do sada? Da. Ko? Evo, ja ću vam reći, 3 kamere su zabranjene. Branka Stanković, autor insajdera u... Brankica. Tako je, Brankica Stanković, B92 televizija. Hari Matehari je također zabranio emitovanje svoje epizode. I Sidora Bjelica je zabranila. Jedini koji je tužio, opet nije tužio mene, je Rambo Amadeus koji je tužio televiziju Pink. Ja ne znam zašto. On nije bio žrtva, Dada Topić je bio žrtva naše emisije. Dao je pristanak. Rambov advokat i mene zvao, tražio je neke pare. Ja sam rekao, žao mi, ja ne znam o čemu govoriš. Emisija je emitovana. Iako je u emisiji Rambo Amadeus toliko uvreda iznao na račun vlasnika Pink televizije, Željka Mitrovića. Željko Mitrović je bio gospodin kao i uvek. On nikada nije pokušao da zabrani neku našu skrivenu kameru. Zašto vas je Hari zabranio? Šta ste mu to smjestili? Pa ja neću mnogo da pričam jer je zabranjena ta skrivena kamera. Uglavnom doživio je u Herceg Novom situaciju koju je posmatrao. Obračun 2 mafijaška klana. On se tu našao slučajno. Pobegao je s tog mesta. Ja sam uspio da ga vratim. Saopštio mu da je skrivena kamera. On je zaista pristao u prvom trenutku. Ja to imam snimljeno. Čak je izjavio, ispao bi šupak kad ne bi dozvolio da ova skrivena kamera ide. Nakon toga, pri povratku u Sarajevo, verovatno njegov advokatski tim, možda članovi benda, ja već sad ne znam šta se dešavalo, donose odluku da zabrane emitovanje. Znam pouzdano da je u jednom intervjuu rekao da je jedna od 2 sramote u njegovom životu to što je zabranio jednu skrivenu kameru. Ziva, kada bi se našla u sličnoj situaciji, bilo kojoj, da li bi zabranio nešto? Si razmišljao uopšte o tome? Mnogi ljudi, mnogi tvoje kolege su žrtve. Mislim, prosto razmišljaš o tome šta ako mene uhvate sutra, isceniraju neku otmicu, neku pljačku, bilo šta. Kako bi reagovao? Šta misliš? Možeš li, da li razmišljaš o tome? Da li si ikad razmišljaš? Razmišljaš dosta, pa ću ti reći. Nemam pojma, to je reaguješ u tom momentu, ali ja ne vjerujem da je sad zavisi neko želi da gradi karijeru na tome i to mu je strašno može da pomogne. Kao što je i ekipi nemoguće emisije, isto tako je ove situacije dižu kao brend. A sad zavisi na čemu gradiš karijeru. To preko noći možeš postati zvijezda, a drugčiji smo mi generacijski, ja polako 30 godina tamburam. Tako da nisam direktno u toj priči na taj način nikad, znaš, bivao. Ali eto, Dada Topića su htjeli nešto. Dobro. Ali ja bi dopunio, znači svaka naša žrtva ima prava da pogleda emisiju, da je dozvoli, da je ne dozvoli. Čak se dešavalo mnogo puta da izbacimo rečenice koje se odnose na neko treće lice. Upravo to. Mi smo radili čoveka, on nije znao da je snimljen.
pomenuo je neku treću osobu, možda bi to izazvalo njihovu svađu. Ja sam tu jako korektan. To nije naš cilj. Naš je cilj da ukažemo na neke druge stvari. Ukoliko osoba proceni da mu za karijeru to nije dobro, ta emisija ne ide, kao što nije išla sa Harijem. Ja ga opet pozivam da pogleda emisiju, jer nije pogledao, i da onda donese novu odluku, hoćemo li je pustiti ili ne. On apsolutno ima prava da je zabrani. Premijer dotičnu emisiju o kojoj je reč danas, on je nije zabranio. On nije dao saglasnost da ide. Znači, ona još uvek nije kao Ivica Dačić krajnje rekao ja vam zabranjujem zauvek. I ja očekujem da se još jednom izjasni. Vraćamo se u studio, nastavljamo priču, odnosno polako privodimo emisiju u kraju, pa moramo napraviti neki zaključak. Evo, da li ste iskreno očekivali da će sve to izazvati tolike reakcije? Naš plan je da izazovemo što veće reakcije. Iskreno, nismo ni sanjali da će baš u 3 dana doći 7-8 miliona ljudi. To je bio neki plan kao ajde za mjesec dana će valjda ljudi polako to shvatiti da se dešava, ali očigledno da je ovu šalu i da je ovu našu foru jednostavno zavolilo mnogo ljudi u svetu. I širi se, svaki dan je sve više. Već je preko 10 miliona tu. Branka, šta si ti, da li si ti očekivala da će to izazvati ovolike reakcije? Pa nisam, kao što kaže i Goran, ali sam ponosna na to. Što si bila dio te priče? Tako je. Zio, šta je aktuelno u tvom životu? Evo da se vratimo i na malo i na muziku. Šta je to što ti pripremaš? Šta je to novo što si... Što me iznenadi iz pitanja. Je li ovo skrivena kamera? Nije me ovo pitao. Možda si baš upravo sad skrivena. Šta se radi? Da. Pa ništa, evo, radimo sad neki novi spot, nova pjesma. Sad smo bili u Americi 3 mjeseca. Dobro, kako je bilo? Gdje ste bili? Super, cijela, lijevo, desno, ono, sjever, jug, istok, zapad, sve obale. Ima li razlike između zapadne i istočne obale? Gdje bolje prolazi? Ima, tamo sjedneš u Salt Lake City, recimo iz Park City gdje je olimpijada bila, gdje je skijaški centar, sjedneš u pernatoj jakni, uđeš u avion, izlađeš u Phoenixu, Arizoni, plus 25. To su razlike. I onda moraš micat sat, tako mi se sat pokvario. Evo. Jeste pokvario? Jeste, koliko sam ga vrtio i mijenjao vremenske zone. Hoće biti neka svirka u BiH uskoro? Mog benda? Pa ja mislim da smo na ljeto da ćemo svirati ovdje u okviru Baščaršijskih noći, a onda radim i veliki koncert koji obećavam godinama i koji je, mislim, više me glava mi boli od... Dobro, skupa je to igračka? Ogromno skupa, to je onaj... Tako da je, pa ja mislim da to je ispod 50.000 eura. U startu ne može se razmišljati o tome. Da. Dobro, srećno. Hvala, nemoj me tako gledati, tužno ste u srećno od nas, smijem se. Evo, smijem se. Pogledaj ga, Branka, daj mu malo rumeni obraze. Osmijeh, evo, dobro. Evo, osmijeh za kraj. Gorane, koja je sljedeća žrtva? Je li neko iz politike ili... Pa, reći ću ti. Nisam planirao, ali reći ću ti. Nemoguća misija obećava, evo javno, da će uskoro biti neko iz politike i to ne iz Srbije, čak ne ni sa Balkana, da ne bi rekli da je mnogo lako. Uradit ćemo političara u drugoj zemlji, da bi dokazali da to nije bila ciljna namera za našeg premijera, možda i da dokažemo da negde u svetu to mogu da prihvate na lakši i bolji način i da dokažemo da nemoguća misija nije samo fenomen u Srbiji. Mislim da ćemo od ovog trenutka biti fenomeni u svetu. To isto želim i pevačima na Balkanu. Moraju da zaštite svoje prava. I mi imamo, apropo onog što ste malo pričali, također probleme u Srbiji, ali tek sad su nastali problemi. To je tamo nešto zakonski određeno, pa samo jedan broj ljudi dobija novac, a veliki broj ne. Tako da kad budete to radili, jako pazite ko će od toga da se okoristi. A prava treba da se zaštite. Nije čovjek džabe pravio tu muziku. Da. Hoćemo li na kraju vidjeti ipak tu... Ja pozivam nemoguću misiju da dođe na sastanak Skupštine. Hoću vrlo rado. To će biti lepiće perje iz Montjakni. Isto predlažem, mislim, kada sam na početku pričao, nisi bio ovde. Zašto smo mi otišli na sajt? Zato što više lobby televizijskih emitera ti napravi situaciju da ne možeš da zaradiš. Marketinga nema, nažalost, jer je kriza u svetu
Mi smo razmišljali, rekli smo, ok, napravit ćemo sajt, prodavat ćemo emisije. Koliko ljudi gleda, toliko ćemo zaraditi. Napravili smo veliku emisiju, uspećemo. Želim ti da napraviš veliki hit i da na isti način, ako ne možeš drugačije, jer to zakonski nije negde predviđeno, da zaradiš. Pa treba čovjek da zaradi ako zna da radi. Pa zamisli samo da, izvini, da jedan fenig ili cent imaš od emitovanja, ne 1 euro, koliko si ti rekao, od YouTube-a, pošto imamo mi, ne znam, moja generacija i ti milijone i milijone gledanja, ali oni realni, ne ono što pravi ono programski. Kupuje se, može se i kupiti, da. Ma to su ovi moderni. Jednostavno savjet, moramo da svi nekako jurimo te nove tehnologije, moramo da se prilagodimo tim svetskim tržištima, ne treba da se zatvorimo na Balkanu, mi vredimo više. Ja verujem da tvoje pesme vrede više i u inostranstvu. I mnogo naših ljudi preko bi rado to platilo i slušalo. Što da ne? Hoćemo li ipak na kraju vidjeti tu skrivenu kameru? Kakva je budućnost? Plati euro, pa hoćeš. Tako bi trebalo da bude budućnost, ja se tome nadam. Ono što planiram... Ja ću svakako pružiti premijeru još jednu šansu da dobro razmisli da li mu je bolje da to dozvoli i na taj način upravo onaj prazan prostor koji služi drugima da prave mahinacije šta se dogodilo i kako se dogodilo, zatvorimo. Jednom za svak da zatvorimo tu priču. Ja se nadam da će dozvoliti u neko skorije vreme. Ako ne dozvoli, šta će se dešavati, što kaže Zio, može se desiti baš to, platiti 1 euro i gledate. Dobro. Branka, da li misliš kada bi ljudi vidjeli kompletan snimak da bi možda promijenili neko mišljenje o tebi ili uopšte o čitavoj situaciji? Ja sam zadovoljna i sa ovim mišljenjem ljudima kada je ceo svet video, naravno, i stoje uz nas, čim je objavio CNN i ostale televizije. Tako da mislim, videli bi više, shvatili bi bolje emisiju, na to mislim, ali to je sad stvar premijera, da li će hteti to. Dobro, moram vam se čestitati u smislu da ste samo sa minut i 40 napravili toliko PR-a. Ja mislim da ne znam šta treba da neko uradi da bi završio u svim svjetskim medijima, zaista. To treba da bude žargonski rečeno, odnosno novinarski prava bomba. Hvala ti mnogo i pre svega ti hvala što se nas pozvao u emisiju, pruži nam šansu da, eto, prvi put negde i mi nešto kažemo o tom. Hvala vama što ste došli, što ste bili gosti televizije Pink BiH. Branka, hvala tebi. Hvala i tebi puno. Zio, hvala. Srećno sa koncertom. Srećno sa eurom. Srećno sa eurom. Želim ti da možeš gledati emisiju mjesečno 1500 puta, znači tolika će ti biti plata. Dobro, hvala. Živio, naravno. Živjeli i vi, uživajte, naravno, u životu. Iskreno se nadamo da ste uživali. Ja ću se zahvaliti kompaniji OVS, odnosno modnom brendu OVS. Njihove prodajne objekte možete pronaći u Banja Luci, tržni centar Kastel, u Sarajevu, tržni centar Intershop, BBI centar i u Mostaru, tržni centar Piramida. Ostanite i dalje uz Pink BiH. Mi se vidimo naravno za 7 dana.